Pozdrav svima, pred nama je jedan novo lep zadatak. Dijagonale pravougaonika se seku pod uglom od 60 stepeni. Potrebno je da izračunamo površinu i obim tog pravougaonika ako je njegova duža stranica a jednako 6 korijen iz 3 cm. Znači, ajmo za početak da nacrtamo neki pravougaonik koji će imati dužu stranicu a, a kraću stranicu b. Dakle, imamo dužu stranicu a kraću b. Dato nam je u tekstu zadatka da je a jednako 6 korijen iz 3 cm, potrebno je da nađemo kolika je površina tog pravougaonika, koliki je obim tog pravougaonika. Naravno, da bismo našli obim i površinu pravougaonika, neophodno je da nađemo i kolika je dužina te stranice b. Ovaj pravougaonik, recimo, neka ima temena a, b, c, d. Taj pravougaonik ima dve dijagonale koje su jednake dužine. Prva dijagonala je a, c, a druga dijagonala je BD. Po tekstu zadatka, te dijagonale će se seći pod uglom od 60 stepeni. Mi naravno biramo oštre uglove njihovog preseka da budu 60 stepeni. Drugim rečima, ove dijagonale kad se preseku AC i BD, kad presečete, dobit ćete da ovde 60 stepeni. To je taj oštar ugao i ovde dobijate 60. Što znači da će za tupe uglove prilikom preseka ostati da su uglovi od 120 stepeni. E sada, ako je ovaj gornji ugao 120 stepeni i posmatramo ovaj trougao, ajde ovu tačku po sredini da kažemo da je tačka O, posmatrate ovaj trougao ODC, taj trougao posmatramo i imamo da je njegov ugao pri vrhu 120 stepeni. Ova dva ugla su jednaka, ovaj ugao i ovaj ugao su jednake dužine. Mi znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, znači kad sabirate 120 stepeni i ovaj ugao koji su jednaki, treba se dobije 180 stepeni, znači to će biti uglovi od po 30 stepeni, oba su jednaka i kada ih saberemo s uglom od 120, treba se dobije 180 stepeni. Evo sada posmatramo ovaj ugao kod temena C. Ugao kod temena C je zapravo pravo, odnosno 90 stepeni. Mi smo na ovaj delić ugla ovde potrošili 30 stepeni, što znači da će ovde biti preostalih 60 stepeni. To isto se dešava naravno i ovde. Slična je situacija i dole. Dakle, ako ovde je bilo 120 stepeni, ovde će biti 30 i ovde će biti 30 i tako dalje. Naravno, ovde će biti 60, 60 i to je otprilike to. Ajmo sada negde da izdvojimo sa strane šta zapravo imamo. Znači, ja ću posmatrati trougao ABC da bi nam bila situacija lakša. Znači, ja ću imati da je ovde ugao 30 stepeni, ovde će biti ugao 90 stepeni, znači to je ABC, praktično polovina pravougaonika, ovde će biti 60 stepeni. Mi znamo da nam je ovo A, ta duža stranica pravougaonika, po tekstu zadatka 6 korijen iz 3, B nam je nepoznato. E sad, ako posmatramo ovaj pravougli trougao koji je 30, 60 i 90, potrebno je da vidimo kako možemo da nađemo preostale stranice, ovu hipotenuzu koja je dijagonala D i ovu katetu koja je B. Za početak mi znamo da ako ovaj trougao proširimo za još jedan isti takav, da ovde bude 30 stepeni, 60, 90 i tako dalje, da ćemo dobiti da se ovde radi o jednakostraničnom trouglu, to znači da će sve stranice biti jednake, dakle ako gore bilo D i ovde će biti D i cela ova dužina će biti jednaka D, a da je A zapravo visina tog trougla. Dakle, ako je visina trougla i po tekstu zadatka 6 korijen iz 3, ona je za ovaj veliki trougao koji ću sada da nacrtam zapravo visina, a mi znamo da se visina nalazi kao dužina te stranice, u ovom slučaju D, i puta korijen iz 3 kroz 2. Znači, mi ćemo znati da je D puta korijen iz 3 kroz 2, odnosno visina jednaka, odnosno D korijen iz 3 kroz 2 će biti jednako 6 korijena iz 3, skratimo korijen iz 3, korijen iz 3, dobit ćemo da je polovina dijagonale 6, a sama dijagonala je jednaka 12. U našem zadatku dijagonala i ne igra neku bitnu ulogu jer nam treba B, a ne treba nam D.
kako sad na osnovu toga što smo našli dijagonalu da nađemo koliko je b. Pa b je zapravo polovina naše dijagonale, znači jedno b i još jedno isto takvo b čine našu dijagonalu, znači imat ćemo situaciju da je b polovina dijagonale, odnosno da je b jednako 6. I sada kada smo dobili da je b jednako 6, vrlo lako se radi ovaj zadatak. Dakle, površina će biti jednaka, imamo da je formula a puta b, površina je, a nam je po tekstu zadatka 6 koren iz 3, a b je 6, površina će biti jednaka 6 puta 6, to je 36, koren iz 3 prepišemo, centimetara kvadratnih. Potrebno je sada da nađemo i obim. Obim se traži po formuli 2 puta u zagradi a plus b. Obim će biti jednak 2 puta, a nam je po tekstu zadatka 6 koren iz 3 plus b nam je po tekstu zadatka 6. Obim će biti jednak 2 puta. Ovdje iz zagrade iz ova 2 možemo šesticu da izvučemo zajedničku, a u zagradi će ostati koren iz 3 plus 1. Obim će biti jednak 2 puta 6, to je 12 puta, a u zagradi nam ostaje koren iz 3 plus 1 centimetra. I ovo je rješenje našeg zadatka. To je to, pozdrav!